Analitike i proračune srpski filozof sa Wall Streeta zamenio je pisanom rečju. Nastalo je blistanje, ali ne u osnovnom značenju te reči, već, kaže autor, kao upozorenje čovečanstvu. Upozorenje da ipak ono što imamo je dragoceno i da treba da ga čuvamo ljubomorno i da ne dozvolimo nekim mašinčugama i nekim mrežama da to ometaju na bilo koji način. I izdavač se šalio, kaže, kad si krenuo da piše što je bila naučna fantastika, nažalost sada više nije. Mislim, ja se iskreno nadam da i dalje jeste naučna fantastika i ja se nadam da ništa od toga iz romana se i neće desiti. Do sada sva tehnologija koju smo razvili je generalno pomagala ljudima. Imali smo razne tehnologije koje nisu baš bile friendly prema homo sapiensu. Danas se ovo, nažalost, razvija tolikom brzinom da nemamo kontrolu šta se na tim dešava. Tako, na primjer, na Wall Streetu, kaže, mnoge poslove poput takozvanog tradinga obavljaju kompjuteri umjesto ljudi. Za kontrolu se zalaže i smatra da za to treba da postoji zakonski okvir. Meni su do skora, do pre par meseci, ljudi govorili, znaš, kad dođe veštačka, ja pokušam da mi objasnim, nema kad dođe, već 20 godina živimo tu realnost. U ostalom, svi sednemo pored tog telefona, pa kažemo nešto, čak kad je telefon kao isključen, i onda nas oni bombarduju sutra tim istim proizvodima i tim stvarima koje smo mi pomenuli. Po meni, izuzetno je bitno da i mi kao država i ostale države krenu da rade na toj zakonskoj regulativi kako bi iskontrolisali tu stvar. Prvo je osnovna stvar privatnosti, mislim, za mene je neprihvatljivo da nas sluša svako ko kako hoće i odakle hoće. Predlozi za zakonske okvire postoje, dodaje, i na tome radi inicijativa Digitalna Srbija. Pirot je prvi grad posle Beograda u kome je promovisao svoju prvu knjigu.